Dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo buraniju bez mesa, a kako moja djeca kažu, buranija kao iz vrtića. Recept vas čeka u komentaru. Buraniju pravimo tako što ćemo u šerpu da dodamo malo ulja, dodajemo luk, crni ili crveni i par čena belog luka, znači ne puno, samo malo da zamiriše i to ćemo da propržimo. Dodajemo zatim beli krompir koji smo iseckali na sitnije kockice i onda dodajemo očišćenu i opranu buraniju. Ako želite da svi komadići budu isti, onda naseckajte, ali meni je to previše buranije za seckanje, pa je ja tako izlomim dok stavljam u šerpu. Svakako se buranija jako lepo skuva, da posle možete i kašikom da secnete u tanjiru. Zatim dolivamo malčice vode samo da baci ključ i onda nalivamo ostatak vode da prekrije buraniju. A od začina dodajemo samo so, znači ne dodajemo biber i ostale začine, laurel list i to, zato što buranija, kako kažu kao iz vrtića, treba da bude sa blagim začinima. Jedino ćemo dodati malo slatke paprike ovdje u zaprašku. Za zaprašku nam je potrebno malo ulja i brašno i to ćemo onda propržimo. Gledajte ulje da je već zagrejano pre nego što dodate brašno, jer što duže ovako pržimo brašno može postati gorko, bar je tako bilo u mom slučaju, tako samo malo propržimo. Zatim dodajemo slatku alevu papriku, mislim ne mora biti aleva, može biti bilo koja, ali to je tako iz navike govorim aleva paprika. I to sve zajedno sjedinimo i pošto je sad ovo gusto, a gusto iz razloga što nismo stavili puno ulja za zaprašku nego malo, onda dodajemo ove vodice iz buranije i sve to ćemo lepo da razbijemo ili sa viljuškom ili sa mutilicom nekom, ako vidite ovako da ne može sa varjačom, da razbijemo sve te grudvice da ne bi posle bilo da zagrizamo komadiće brašna dok jedemo buraniju. I kada smo završili zaprašku, onda možemo da zaprašku stavimo u šerpu, da sve lepo promešamo, da se to lepo sjedini i kuvamo još neki 3 do 5 minuta da se sama ta čorbica zgusne. Ako želite da bude gušće, onda dodajte malo više ulja i malo više brašna za zaprašku. I onda kažem, ostavimo to da se krčka nekih još 3 do 5 minuta uz povremeno mešanje, jer ipak je zapraška brašno pa da se ne bi uhvatilo dole na samom dnu. Ne smanjujem temperaturu uopšte za buraniju za još tih 5 minuta. I nakon toga možemo da sklonimo šerpu sa ringle i dodajemo pavlake da bi bila buranija kremastija. Ja dodajem konkretno 2 kašike pavlake, ali mislim da u vrtiću koriste mlijeko. Tako da možete dodati mlijeko, mislim da bi onda bilo ok oko 200 ml mlijeka, možda čak i 100 ml mlijeka, probajte. Nije mi se dopala ta varijanta sa mlijekom ni na samu pomisao, tako da ja stavljam pavlaku i onda u buraniju možemo da serviramo uz još pavlake ili kiselo mlijeko i naravno hleb ili pogača za umakanje. Nadam se da vam se dopao recept, da ćete svoje utiske ostaviti u komentaru i zapratiti moj kanal kao znak podrške. Uživajte, prijatno!